Dakle, o čemu ćemo pričati danas? A danas, kao i uvijek, pričat ćemo o energiji. Da, mi najčešće pričamo o energijama. Zašto je ovo vreme interesantno i drugačije od vremena koje smo do sada preživjeli, recimo, zadnjih 10 godina? Šta se razlikuje u ovim vremenima koje nas čekaju? Razlikuje se nivo svesti. Naročito kod ljudi se razlikuje nivo svesti, raste nivo svesti. Ima jedno tumačenje majanskog kalendara. Maja su imali nekih 17 kalendara. Najinteresantiji je onaj jedan jedini oko koga su se svi mlatili. To je onaj kalendar koji se završava sa 12.12.2012. godine. To tumačenje kaže da tog datuma, on ima znači svoj period dešavanja svega što se dešava, da ne ulazim u celu priču, da smo tog datuma postali gotov proizvod. Šta to znači? Da nam je svest na takvom nivou da možemo da pravimo svet onakav u kakvom želimo da živimo. Znači da nam je svest na jednom takvom nivou gde bi trebali da počnemo da pravimo život onakav kakav želimo da živimo. Promenilo se to što je sve više ljudi verovatno svesno toga da se nešto drastično menja, da se nešto drastično valja. Ono što se sada dešava i što je mnogo veće u poslednje vreme, tu su ove raznorazne katastrofe koje su u suštini, neki kažu osvete, ne bih rekla osvete, ali su opomene. Mi smo zaboravili smo na zemlju. Mi smo na ovoj zemlji sada posada. Ako gledamo recimo zemlju kao jedan kosmički brod, mi smo posada, mi nismo putnici. Mi možemo da je oblikujemo onako kako želimo i da živimo onako kako želimo. Ono što se sada dešava i ono što će se dešavati je vreme kad ćemo početi da stvaramo nešto novo. A ono što je staro, ono izumire, ono polako nestane. Najgore je, u stvari, stvarati nešto novo tako što ćeš popravljati staro. Ne treba popravljati staro. Treba to staro ostaviti, ono će nestati pa će nestati. Znači, treba stvarati nešto totalno novo. I mislim da je ovo pravo vreme kada svi treba da se zapitamo gde ćemo dalje. A čeka nas jedan jako burni period, to sam sigurna, gde ćemo svi biti na nekoj vrsti ispita, gde ćemo svi morati da se zapitamo gde smo, gde ćemo, šta želimo i kako želimo. Velike su katastrofe, bit će čini mi se još veće. Ako nešto. Od te 2012. na ovom, znači postoji jedna mala grupa ljudi koja je negde osvestila neke stvari i podigla se i duhovno i energetski i na sve moguće oblike. I ta grupa ljudi polako privlači, kao onaj magnet, polako privlači sve ostale koji uspevaju da stignu, znači taj duhovni nivo i polako privlači i to naravno mora da prevlade. Znači, ono što je staro i ono što je već počinje da se zaboravlja, počinje da nestaje i on ima svoj tok nestajanja i treba da nestane. Znači, kreće jedan novi. Onaj ko treba da preživi, preživeće, onaj ko ne treba. Iako to deluje tako surovo, a onaj ko ne treba, on neće i to je to. Užasno je jednostavno. A da li je taj talas koji dolazi talas pozitivne ili negativne energije? I taj novi svijet koji se stvara, da li je on pripada onom ciklusu od otprilike 2000 godina kada dolazi do restartovanja civilizacije? Da, naravno, on će biti sasvim bolji nego ovaj. Pozitivne energije, to je jedan moment šta znači pozitivna, šta znači negativna energija. U suštini, znači, promene su pozitivne, promene idu na ove bolje, zato što je nama svest na višem nivou, pa možemo drugačije
da gledamo stvari. I ono što se isto dešava ove godine, svaki 100 godina se zemlja sama obnavlja. Sad je ova godina kada zemlja počne ponovo da se obnavlja i treba da se obnavlja. Ali to novo što stiže je zaista, zaista lepo. Ono što je... I jako će malo ljudi preživeti. Doživeti zapravo da vidi to lepo. Pa ja ne, mislim malo, što znači po defaultu malo. Ali manje nego sada, ali... Ali će uživati. Pa neko bi rekao da, naravno, zato što nam novo vreme priprema Bill Gates, Rothschild i ekipa, jel ima oni to veze sa tim? Oni nestaju, oni pripadaju tom nekom starom, tom starom delu koji nestaje. Oni moraju da nestanu, jer nestaje moć, nestaje bogatstvo. Znači, sve to što je uzrokovalo loše stanje nekih određenih ljudi. Znači, sve to loše nestaje, to je to staro što ima svoj tok nestajanja. Jer čovjek koji je svest na višem nivou i više to ne gleda na taj način. Djelo je čudno. Pa, djelo je šokantno. Ali, nadam se da ne plaši. Pojenta cijele priče je da svi mi moramo da radimo na sebi. Ljudi su jako zaboravili da rade na sebi. Ljudi se bave nekim materijalnim stvarima. Naravno da smo svi u školi učili onu klasičnu fiziku. Ja sam još mnogo pre tebe to učila, ali tu neku klasičnu fiziku koja je osnova materija, a onda sve ostalo. Onda se pojavljuje ta neka kvantna fizika i kao bum otprilike koji potpuno okreće stvari, znači osnova je energija. I zaista, osnova je energija i onda od nje kreće naravno sve ostalo. Bavim se energijama, volim da razmišljam o energijama, volim da se bavim energijama, pošto bavim se radiestezijom. Nisam neko ko je tome toliko... Da zarađujem na tome ili da radim baš na tome. Ja u principu radim na tome jer to mene jako interesuje. I volim da pričam ljudima o svemu tome i toj radiesteziji. Ljudi kad me pitaju šta je to radiestezija, najčešće kažem radiestezija to je ono, da sad ne bi tu neke teške definicije davala, radiestezija je ono što recimo podvodni tokovi onda rašlje, onda viskovi. Ljudi to otprilike negde prihvate. Mislim da se mi svi rađamo sa jako velikom količinom energije koja komunicira sa kompletnom okolinom. Mi kao mali osjećamo te loše energije. Zato što je osnova mojih razmišljanja početak te energije i uopšte svega ovoga što se dešava. Jer mislim da su, da taj, što ti kažeš, sudar energije je baš nešto što će se zaista desiti. Znači, mi kad smo mali, mi imamo jako veliku količinu te energije i mi je osjećamo. Koliko puta nam se desi, dete zaspije, ostavimo ga u krevetu i posle izvesnog vremena nađemo ga sasvim drugom kraju krevet. Kada dođete sa viskom i proverite, tu je recimo nalazi se podvodni tok. Beba to osjeća i uspeva da se skloni sa toga. Radiestezija je jedna nauka koja nama priča, za koju je jako važan oblik, važna boja. Nije isti ukus nama lično, znači nije isti ukus vode iz čaše koju volimo i koja nas zbog nečega privlači, sa kojom, kako bi rekli, po novom učenju rezoniramo. I neke čaše koje nam ne leži. Zato je, crkve su napravljene radiestezijski savršeno. Savršeno su okrenute u savršenom obliku. Zato čovjek kad uđe u crkvu ima osjećaj mira. I zato se tako lepo osjeća u crkvi. Gde govorimo o bilo kojoj crkvi ili o recimo samo pravoslavnoj crkvi? Pa govorimo o pravoslavnoj crkvi, pre svega ove druge zaista nisu nešto, ali svi imaju načine na koje grade i kako grade ove crkve.
Moja baba je živjela u selu i znala je mnogo više od mene o samom životu jer je živjela zajedno sa prirodom. Ljudi su na selu znali kako će i gde će da grade kuće, da li su ta mesta dobra ili nisu dobra i kako treba da budu okrenute prema stranama sve. Jednostavno ih je priroda svemu tome naučila. Tako i crkve koje su gradili morale su da budu na posebnom mestu i zaista su radiestezijski i po obliku i po, znači znam za naše crkve, ove ostale stvarno nisam mnogo proučavala. Ali za njih znam da su baš savršeno napravljene i u odnosu na strane svijeta i po obliku. Zato imaju tako osjećaj mira. Postoji jedno predanje, kažu oce Tadeja, da će Beograd izgubiti blagoslov glavnog grada. Mi prisustujemo tome da se prosto osjeća negativna energija u ovome gradu i to je nekada i nebo dobija tu neprirodnu cirkastu boju. Da li Beograd zaista energetski gubi taj vrednost da bude uopšte glavni grad i da li ga treba izbjegavati? Da li je u pitanju sa svim gradovima ili to samo Beograd? Beograd je onako baš posebno na tom nekom udaru gde je baš loše. Mislim da zaista treba Beograd skloniti. Toliko je negativna energija u njemu što od ljudi koji su došli, naravno nemam ništa protiv došljaka, daleko bilo, koji su doneli neku svoju muku sa sobom, sa kojom se bore, došli su tu gde jesu i pritom nisu negde uspeli da se... uvek postoji ta neka doza te neke muke u njima i u njihovom razmišljenju, u svemu, i u toj nekoj njihovoj energiji nisu uspeli nikad tu neku tugu da sklone. Pritom, dosta je ljudi koji su ovde došli da se obogate. Znači, poenta priča je da pokradeš i obogatiš se ovde. Neću da ulazim u političke stvari uopšte, ovde pričam isključivo svemu tome. I jeste Beograd jako loše. A u suštini, Beograd jeste koliko puta uništavan i građan po Beogradu ima jako puno zatrpanih grobova, raznoraznih groblja, svega i svačega. I to ima jako lošu energiju na, recimo, ako se napravi zgrada kao što je, recimo, Pop Lukina ulica, ona skroz tamo do Brankove, taj deo je bilo staro tursko groblje. Tu su napravljene zgrade. To je jako loše za te ljude koji žive tu. To je jako loša energija. Tako da, zaista Beograd treba, ali će se Beograd očistiti. Očistit će se kao onog momenta kad ne bude bio glavni grad, i to će biti. Kada ste rekli ljudi koje je muka dovela, niste mislili da ne pomisle ljudi da se radi samo izbjeglicama, radi se o bilo kome, a većina ljudi koji u poslednje vreme dolazi jednostavno iz nemaštine, i muke da pobegne iz svog kraja misleći da će iz neko utočište i kako da kažem u Beogradu naći prilike. Na to ste mislili da ne bude da je oprozivanje. Da, naravno, daleko toga da sam mislila samo, nego najčešće u Beograd dolaze ljudi sa mukom baš zbog toga što negde ne mogu dole ništa da dole, bilo gde god. Da, dole, gore, levo, gde god. Ne mogu ništa da urede i dolaze i trbukom za hlebom i nikada ta muka se skrila, čak i ovdje da se snađu i da to krene sve kako treba, nikada ta muka ne izlazi na neki način, ta neka tuga i želja za mestom odakle su došli da se vrate, nikada ne nestaje i to onda nije dobro ni za njega, ni za okolinu. Da li postoje neki krajevi koji su posebno negativni u ovom gradu? Ili su svi krajevi podjednako negativni? Pa, šta znam, što se radiestezije tiče i podvodnih voda, to normalno, mislim, ja ne znam da li ima deo u Beogradu koji nema te podvodne vode i nema takvih stvari. Toga ima dosta, ali u svakom kraju je bilo po nešto, nema nekog posebnog kraja. Meni je u globalu, kada se osjeća energija Beograda, ne u globalu, više siva nego, jedno vreme je bilo onako, kako bih rekla,
šarenkasta sa tim nekim sivim tačkicama, ali sad sve više siva. Mada opet, recimo, eto ta priča o sivoj boji je interesantna. Za nas je sivo nešto što nije ni crno ni belo, negde nešto, a da vuče opet na ono negativno nego na pozitivno. Znači nešto onako između i najčešće ima tu negativnu konotaciju. A radiestezijske boje, znači čovjek kada radi, se bavi radiestezijom, on ima naravno i tehnike disanja kako da podiže svoju energiju i svoje mogućnosti i sve ostalo. I postoji ta neka skala radiestezijska gde ti sad proveravaš dok li si stigao, znači to je toj skali imaš razne boje. Najjača boja recimo radiestezijska je siva. Što je interesantno, recimo jače je od ljubičasta. Kad dostignete ljubičasto, onaj koji je sivo, u sivoj boji on je jači od vas radiestezijski. Kako vam raste energija radiestezijski? Vi u prolazu možete, naravno ako dovoljno oslobodite svoju, vi u prolazu možete da osetite neke energije, da osetite energije ljudi, da osetite energije čak i predmeta, pa i oni puštaju tu neku energiju. Koliko je bitno da budemo kompatibilni energetski sa prostorom i sa stvarima koje koristimo? I da li nam problemi kreću upravo odatle što nismo kompatibilni? Pa sigurno nam kreću problemi odatle što nismo kompatibilni. Čovjek kada, to je sad opet naravno, mi svi to možemo, znači nije radiestezista ili nije neko ko se bavi energijama ili bioenergetičar, već ne znam ko, nešto drugačije od običnog čoveka. Samo što je radiestezista ima dovoljno slobode u glavi da otpusti tu svoju energiju i da komunicira sa svim ostalim energijama. Naravno da je jako dobro, jer vi kada uđete u prostor u kome ćete spavati, u kome ćete provoditi ono vreme kad se odmarate i kad neko svoje vreme, ja? Ako vama taj prostor energetski ne odgovara, onda nemate mogućnost ni da se odmorite. Ako vam recimo krevet stoji na nekom lošem mestu, to su onako prvi neki znaci kad osjećate, naravno, vi biste svi mogli da osjetimo ovako kada uđemo, ako kažem imam dovoljno slobode da to pustimo i da shvatimo, ja? Mi to osjećamo, ali ne znamo da osjećamo, znači u tom smislu da ima slobode, da sebe saslušamo. Ako je na nekom lošem mestu, ljudi se najčešće bude, recimo mogu dugo da spavaju, ali se najčešće bude umorni, nervozni, kao da nisu spavali, kao da su celu noć kopali. I prvi znaci bolesti kod ljudi koji imaju, znači, negde tu neku prosečnu energiju, prvi znaci neke bolesti ili nekih promena se već pojavljaju posle 7 godina spavanja na istom mestu. Ljudi koji imaju malo više, oni će to mnogo ranije da primeti. Samim pomeranjem tog kreveta ili stavljanjem preusmerjača ispod kreveta, vi se već sasvim drugačije osjećate. I sasvim je logično da dobro bi bilo da kad bi svi, kada uđemo u neki novi prostor, dozvolimo sebi da čujemo ono što smo osetili. Mi svi osjećamo, samo je pitanje da li to čujemo, da li je to. Upravo je to pitanje, kako čuti? Šta treba da uradi prosječan čovjek? Evo, ja bih voleo da čujem. Šta treba da uradi prosječan čovjek? Tako je. Recimo, šta se dešava? Dešava se ovako. Dođete u neki nov prostor gde ima onako dosta ljudi. Dešava vam se sigurno da vam neko legne u momentu, znači da, što bi rekli, legne u momentu, znači da se s nekim, što bi rekli, najklici skapirate na pogled. Ali isto tako ima ljudi koji vam ne prijaju. Ništa vam nisu radili, ali jednostavno vam ne prijaju. Tu ste čuli svoju energiju šta vam je rekla. E sad, druga stvar što mi, znači kad je živa osoba u pitanju, pa to negde nam vjerojatno deluje logično i da treba da je čujem. Znači takav moment, znači kad totalno probate da izbrišete sve predrasude, šta imate, kako imate, kakav bi to prostor mogao da biti, znači onako totalno se smirite i uđete. I onaj prvi osjećaj koji imate je ono što treba da čujete. Da li vam prija, da li vam ne prija. To da li vam ne prija, da li će to reagovati želudac, svako od nas ima
način na koji reaguje kad nam nešto ne prija ili kad nešto ne volimo ili kad nešto ne želimo i osjećaj neke slobode ili nečega. Znači svako od nas ima način da to prepozna. Znači samo treba slušati sebe. Znači ne možeš ti sad u neki novi prostor da uđeš kao furija uletila, aha kao to je to, ćao, ja sam otišla. Ne, staneš, smiriš se, izbaciš iz sebe neke razmišljenja šta ćeš tu da vidiš. Otpustiš svoju onako energiju, da ona zrači oko tebe, otvoriš, uđeš, ono što osjetiš, to je to. I to je ono što ljudi najčešće ne čuju. Zato što dolaze... Ja sam skoro kupovala stan i ja sam ulazila u silne neke stanove. Tako da, i uvijek sam imala taj moment da se totalno sredim, da vidim kako ga energetski osjećam. E sad što je tu malo problem, što su tu naravno živjeli ljudi, pa sad su tu malo energije malo pomešane, ali dobro, može da se osjeti. Čekajte, je li to isto kao ono kada uđete negdje gdje ste prvi put bili i prosto se osjećate prijatno u tom prostoru, ono, kao, čak i da se ne čistiš, nego, ne znam, ušao sam negdje i... Da, ali... Ili ono što kad, recimo, u stanove ljudi ili kuće ljudi koje znate, pa... Negde, jako su ti ljudi prijatni prema vama, negde vam je prijatno, a negde, jako su oni ljubazni, sve nije vam prijatno, prosto, kako da kažem, osjećate da nešto neštima u cijeloj priči, to je ta priča. Jeste, to je ta priča, znači da, ali vi ste tu čuli sebe, bez obzira, znači možda vam ne treba taj moment pražnjenja, znači to je moment kad se ulazi u nešto totalno novo, znači možda vam ne treba taj moment pražnjenja, znači, dovoljno ste svesni sebe da u momentu kad uđete osjetite to što treba da osjeti. Svi mi zračimo tom nekom energijom i naravno čitamo, znači, te druge ove negde energije. Moja neka teorija je recimo da ti ljudi koji pričaju o nekoj vidovitosti, ti ne kažem da ne postoje daleko od toga, verujem u sve ono što nije opipljivo, da ti ljudi imaju možda tu mogućnost da se uključe na tu neku vašu energiju, kao da onaj priključak imaju se uključe i da vam negdje iščitaju tu neku energiju u kojoj je sve život zapisano, ko ste, šta ste, gde ste i da mogu da vam iščitaju. Tako da, isto tako mislim da kada ljudi se prvi put vide, kada im, što ja kažem, prepoznaju im se energije, da su negdje kompatibilni, da se negdje dobro uklapaju. I da se ne uklapaju. Jel to ono ljubav na prvi pogled? Ne verujem u ljubav na prvi pogled. To su već emocije, to je nešto što je malo viši nivo. Ali da vam neko prije i da imate potrebu za tim nekim i da imate želju da budete u nečijoj blizini, to je recimo ta neka prva privlačnost. Možemo je nazvati ljubavljima, da ja tu imam neku... Kada mi počinjemo, znači, dete prema vama se rađa sa afiniteti i prosto ono je upija kao svaki sunđer i kao svaka prazan prostor koju on želi da tako se napuni. Kada dete i u kom periodu mi počinjemo, gubimo taj osjećaj? Mi znamo da malo dete, recimo, mi kažemo deca su najpoštenije, pa će reći ti mi se ne sviđaš ili neću tamo mi se ne dopadi i tako dalje. Jako su ti ljudi, recimo, ljubazni prema njemu i tako dalje. Kada gubimo taj osjećaj? Ja mislim da mi počinjemo taj osjećaj da gubimo nekada i u porodici, kada nam roditelji usmeravaju ovo moraš, ovo ne moraš. Ovo ovako treba, ono onako treba, najčešće sa tom rečenicom ovo treba tako. A najviše gubimo kad počnemo kad krenemo u školu. I kad počnemo da učimo te neke stvari koje su egzaktne, ne kažem da ne treba učiti daleko od toga, naravno, ali tu se previše oslanjamo, znači, negde na um. Nigde ti u školi ne učiš, ni ja naravno nisam učila nikad u školi, o tome da taj dečiji osjećaj mora da ti ostane, da ti je on jedna vrsta onoga što tebe negde čuva, da ti možeš da osjetiš, da vidiš gde si, da se pripremiš za nešto. Mislim da to tada već kreće u školi, kad već počinjemo da učimo, kad počinjemo da gledamo svet i sve oko sebe sa te neke naučne strane. E sad,
taj osjećaj uvek postoji. Znači, mi ne gubimo osjećaj, mi u stvari gubimo mogućnost da ga čujemo. Ili ga jednostavno zanemarimo, on postoji, on nam kaže to što on kaže, ali ga mi jednostavno zanemarimo, ne čujemo ga. Znači, sam osjećaj kao osjećaj se ne gubi. Zato i može da se povrati, odnosno da se povrati to da smo ga čuli. Da li je to ono što mi kažemo instinkt? Da li je to isto? Taj osjećaj instinkt, da li je to jedno te isto ili postoje razlika? Pa mislim da ima male razlike, znaš, zato što svi ljudi nemaju taj instinkt. Ipak je negde, instinkt je, po meni, malo viši nivo. Znači, ljudi koji imaju veću tu količinu energije i čiji i energetski nivo se podiže duhovni, sve, znači kako se podiže da taj instinkt može da... I mislim da instinkt ima i malo veze sa egom, jer ego koliko je u nekim situacijama loš, toliko ego je u suštini nešto što nas čuva, tako da je negde instinkt u vezi sa samim egom. E sad, naravno, opet negde mislim da ga opet svi imamo, samo je pitanje koliko ga ko razvije i koliko ko je svestan toga. U suštini mi nismo svesni sebe. Vrlo često nismo svesni svoje vrednosti i svoje veličine. Ali dobro, bit će. Pa da li zapravo sistem namerno nas uči da ne slušamo taj unutrašnji glas? Pa sad, mislim da da. Mislim da da, jer ako slušate taj unutrašnji glas i ako ste dovoljno radoznali da se bavite nečim što nije 2 plus 2, 4 ili već ono što vas uče u školi, da možete da čitate i nešto što baš i nije tako, lektire ili već nešto. Mislim da je to u stvari, onda ste poslušniji. Onda radite onako kako treba. Negde društvo, bar u mom vremenu kad sam ja negde odrastala, za žensku osobu je bilo sasvim normalno, eto to kao završiš ti sad kao tu neku školu, fakultet, ono što god da završiš, nebitno. Sljedeće što treba da uradiš je da se udaš, posle toga da rađaš decu i da završiš tu svoju priču. Ti si onda, znači, ostvarena osoba. Sad, da li ćeš ti da radiš ili nećeš da radiš, ili ćeš ovako, ili ćeš onako, nebitno. Znači, kao da je postojao neki sled. I kad se desi moment da se zapitaš da li to stvarno, u kojoj svrha mog postojanja, ja sam se rodila, porasla sam, naučila sam ovu školu, onu školu, završila to, ovo nebitno, našla sam čoveka svog života, udala sam se, rodila decu, sad naravno tu decu odgajaš i sve ostalo, i šta? Deca odu svako na svoju stranu i šta sad, kao i onda sedim i čekam kad ću da umrem, šta, ne razumem. Negde ja lično nisam videla sebe u svemu tome, nisam postojanje nečije nisam videla u toj ovoj priči. Ali ima dosta ljudi koji jednostavno, to sve zavisi od nas samih, šta smo, gde smo i kako smo i o čemu razmišljamo i šta želimo da razmišljamo i šta želimo zaista u životu. Ali kad si tako mlad, oni te negde tako, znači porodica i društvo i škola, svi te usmeravaju u tom nekom smeru, da bi bio poslušan, jer svi, znači, rade tako kako treba da se radi. Znači, to je neki kodeks koji treba slediti i onda si ti uspešan i onda si ti normalan. U životu sam uvek volila da budem sve, samo da ne budem normalan, da se negde, da nisam u tom nekom sivilu, a evo opet sivilo, sivilu normalnosti. Ali opet od nas samih zavisi, čak i kada prođemo taj deo i kada dođemo do tog nekog perioda, da li smo se udali ili se nismo udali ili samo radimo ili već, znači to u nekom periodu kad naša svesnost bude kad smo odgovorni za tu našu svesnost, kad imamo mogućnost izbora dok si mlad, načito da u osnovnoj školi baš nemaš neke velike mogućnosti izbora, ne daju ti se neke velike mogućnosti, ali sve što si stariji, već moje neko mišljenje je, znači da imaš mogućnost izbora. Ako već tu počneš da malo drugačije razmišljaš i da više slušaš sebe i da
da radiš na sebi, šta god to značilo, mislim da može da se podigne i da budeš srećni. Mada je sreća relativan pojam, svako ima svoj pojam sreće. Tako da... Dobro, ali zar baš ljudi koji manje znaju nisu srećni? Zar nije... Ne, oni su srećni. Da. Oni koji manje znaju, u smislu škola i onog osnovnog, znači koji imaju bukvalno tu manje znanje što se škola i fakulteta i svega osnovnog tiče, znači tom, oni su srećni. On ne razmišlja o tome da li globalno zagrevanje. On ima svoj svemir u kome uživa i radi ono što on želi. Šta god to bilo. Da li će danas da kopa ili će da sedi i da gleda u nebo, ali on radi ono što želi i on je srećan. Ili ono što misli da žele, što mu je nametnuto da žele. Sad, to je već druga priča. To je već druga priča da li mu je nametnuto. Ono koji je srećan, on ne razmišlja o tome da mu je nametnuto. Zašto bi razmišljao? On je srećan u tome. Strašno je da neko ko recimo ima svojih 22, 3, 4 godine, nebitno, znači neko ko je jako mlad, koji se hvali time da nikad u životu nije bio u pozorištu. Koji se hvali time da nikad u životu nije pročitao ni jednu knjigu. Pa neke i Red vožnje uspio da pročita, pa opet je neka knjiga, mislim, ako smo već kod toga, ali... Taj moment da se ti hvali, ali ne bi se on hvalio da on nema oko sebe ljudi koji mu aplaudiraju i koji se smeju i koji misle kao faca si jer nisi nikada životom bio u pozorištu, bio si u onom bifeu pre nego što uđeš u pozorište i to ti je cijela priča. Taj sistem vrednosti je užasno pomeren, ali tako se verovatno kontrolišu mase. Tako se verovatno kontrolišu mase jer ako ti imaš to neko sivilo gde su sve one napucane, a oni takvi da im glava viri iz ramena, da imaju 3 razreda osnovne škole, 2 velika odmora i super auto, i da su srećni i zadovoljni u tome. Ne mogu da verujem da se ne desi moment da se ne probudi, da se uvjetru pitaju što se dešava sa mnom, je li ovo ono što sam ja žela? E, to je taj kostor koji treba i koji zaista i koji jednostavno nestaje. To ne treba popravljati. Treba, znači, graditi nešto novo. Ali sve ovo o čemu sada pričamo, zar to nije ogromna količina negativne energije? Zar sva ta pućenja i sve te budalaštine i sva ta dahtanja ispred, ne znam, ekrana na kraju nisu doveli do toga da su nam sada noći hladne, da nam je nebo sivo, da jednostavno tonemo u moru besmisla, da imamo, evo, nećemo politici, ali to nam je najlepše objasniti, prosto mi... Gledamo mi pozicija, opozicija, sve to isto, to su ono gomile nekih koncentričnih krugova, negativne energije koje ni cilja, ni smisla, ni bilo čega, samo destrukcija, samo destrukcija, samo destrukcija. Da, pa zato će i doći do sudara energije, zato što se među tim sivilom pojavljaju ljudi koji drugačije razmišljaju, kome nije bitno da li vozi neki... Skoro sam, bilo mi je to interesantno, na internetu pročitala, neko je negde u nekoj zemlji, nebitno, sprovodio anketu gde su ljudi srećni u odnosu na to kako su obučeni. Interesantna stvar da zemlje u kojima su ljudi obučeni obično, znači tipa ono, ležerno, ono što im prija, nose ono što im prija, znači ne idu na neku visoku modu, osim da su mnogo srećni, nego recimo u Italiji, u Francuskoj, gde je ta visoka moda, gde ljudi pate od toga kako izgledaju. Iz jednog jako prostog razloga što njima nije bitno kako izgledaju. Oni su srećni, njima je lepo, oni žive svoj život, oni žive neku svoju priču. Njima ne trebaju pare i neke te materijalne stvari da bi ih učinili srećni. Ima to neko isto sad... Ima dosta tih life coacheva već koji stalno pričaju o toj nekoj novoj teoriji u kojoj ima jako lepih stvari, zaista, ali mislim da sve te teorije treba prihvatiti onako i objašnjavati sebi, prihvatiti iz tih teorija ono što s čim ti rezoniraš, odnosno ovaj izraz rezonirati, pokušavala sam da nađem neki drugi izraz, ali je jako dobar, ne može da se zameni. Znači, ako moja energija vibrira na
na neki način, i energija oko mene isto vibrira, znači prepoznajemo se, znači rezoniram sa istom tom energijom. Da li je tolika pojava tih life coacheva signal da zapravo nemamo više kvalitetnih baba u svojim životima, jer nekad nam je sve te pametne savete koje nam neki simpatično odvratni likovi sugerišu preko raznih ekrana i onih šarenih knjižica, svaka naša baka je mogla da nam savjetuje, sine, nemoj tako, radi ovako, jeste, ovo ti je bolje, ne znam, 5 ili 10 nekih mudrih rečenica je ceo život mogao da se sažme, a danas treba da gledamo neke poluuspešne likove koji nas ove lože da je... Jeste, slavno se s tobom, bake su bile divne, bake su, kažem, eto, baš moja baka je sela, stvarno od škole je imala to što je znala da se potpiše, to je bilo vrhunac njene škole, ali je... Žao mi je što sam nje nisam mnogo više slušala. Uvijek je imala jako lepe savete za mene, ali svi su oni živjeli sa prirodom. Oni su živjeli zajedno s prirodom, oni su učili od prirode. I oni su bili sa dve noge na zemlji i njima je prijalo to što su na zemlji i čipili su čistu vodu i znali su kako će da nameste kuću, gde će da je naprave, njih je to sve priroda naučila. Onda smo došli u jedan ovakav svet gde priroda nema, nego odeš u park pa vidiš nešto od prirode, znači nema što mogućnosti. Ako Vesić nije betonirao. Ako, naravno, onda se naravno pojavi neko ko je onako pametno pa treba, znači stoletno drvo sada da se, jel, skine i onda ćemo tu jednu mladu da zasadimo koju će za 200 godina biti isto tako, jel. To što se pojavljaju među svim tim ljudima koji su ti sa tim novim teorijima i sa tim novim pričama, taj takozvani life coach, ne znam već više kako se zove, ima interesantnih likova koje je prijatno slušati. Ima oni koji su naučili od ovih pa sad pokušavaju znači nešto da naprave od ovih prvi koji su se pojavili. Mislim da to, ja sam uvijek za to da se čuje sve strane, znači da čuješ i to i da čuješ i ovo i sve ostalo i da od svega pokupiš ono što ti misliš da treba da pokupiš. A pojavljaju se, oni pravi koji se pojavljaju zbog toga što, kažem, dolazi to vreme gde negde treba da nas pripremi, znači za to novo vreme, da nam negde podigne tu svest, jer ljudi strašno malo rade na sebi, ali strašno malo rade na sebi. Ja se ježim od rečenice koju sam i ranije i sada vrlo često čujem, voli me, takav sam, kakav sam, tako me treba voleti. Šta znači takav sam, kakav sam? Da li to znači da ti nikad u životu ništa nećeš na sebi promeniti? Da li smatraš da je to, da kako rasteš, da ne treba da nešto menjaš, da ne treba nešto novo da saznaš, nešto da probaš? Takav sam, kakav sam, to je negde linija manjeg otpora. Ja to ne volim. Ja volim da sve živo što mogu ovako da probam, da vidim šta mene interesuje, da iz ovoga naučim ovog, iz ovoga napravim sebi svoju sliku onako kako ja želim i ono u čemu se ja nalazim i ono s čim ja rezoniram, što bi rekli. To je inače reč iz tog miljeja tih ljudi. Stvarno sam pokušavala da nađem, evo ako neko zaista može da nađe neku našu srpsku reč, ovo delo je vrlo hrvatski kad se kaže rezonirati. Zaista nisam uspela da nađem reč koja ima to značenje, pravo značenje. Evo konkurs, nek se neko javi kako može da pronađe. Okej, evo, svi dobronamerni predlozi bit će prosleđeni dalje. Ali se to meni samo čini, ali prosto osjećam da otkako ovaj Beograd, kako je drveće sečeno, kako je pretvoreno jednu sivu zonu, znači betonsku zonu, prosto sve mi je teže da prođem kroz centar grada, kroz ta ideja. I jednostavno osetim da to više nije ta energija toga grada i to se baš onako, ceo život sam u Beogradu i prosto znam periode kad je bilo i ovako i onako, zadnje 40-ak i nešto godina, ono koliko pamtim, ali nikad nije bilo teže proći kroz Beograd nego sad. Da li se to meni samo čini ili zaista tako? Pa ja ne znam da li se to samo vama čini, to se onda verovatno i meni čini, ja sam rođena i odrasla na Dorćolu u vreme kada je Dorćol imao
znači kao i svaki drugi kraj u kome smo naravno rasli, kad je imao neku svoju dušu, nije imao toliko solitera, bio je, imao je park, imao je taj Dunav. Imao je, tačno se znalo na kom uglu ko sedi. Sećam se Skadarlije iz vremena koje nije izgledalo ovako kao sada, koje je na početku Skadarlije je bio jedan zidić i tu su bile onako male kućice gde si mogao da kupiš pivo ili da kupiš ove girice. Na tom zidiću se znalo ko sedi. Ne moš ti sad doći tu pa sesti gde hoći. Ne, znalo se tačno ko sedi na tom zidiću. Znala se, bilo je vitezova u tom Dorćolu koji su čuvali svoje devojke. Dorćol je imao neku svoju dušu, tu smo se znali, svi smo se poznavali, jedno drugom pomagali, a onda je odjednom došao neki bager i ti sad tamo na Dorćolu imaš more tih nekih ogromnih zgrada. Ja se sećam preko puta moje osnovne škole, znači naravno uvek u školi imaš one ovako razmaknute da možeš kroz to da se provučaš da bi izašao iz dvorišta iz koga naravno ne smeš da izađeš. Preko puta škole je bila jedna pekara sa najlepšim pogačicama na svetu i dan danas pamtim, to mi smo svi znači ono kao išli tamo takve pekare, sad ne stoji sve preko puta škole, ogromno zgrada, neki 5, 6, 7, 8 spratova. Jednostavno, sve se pretvorilo u to da imaš jako puno tih zgrada sa stanovima gde će ljudi, što više ljudi da živi. Znači, svi sad kao živimo tu i to je to. Ne družimo, ne znamo se, znači totalno jednostavno je izgubljeno taj neki duh i ta neka duša i sve ostalo je izgubljeno i još sad je ovo sve, da ne smemo li da se družimo, da se socijalna distanca je ostalo, to je još više. I ovako smo udaljeni u tim nekim velikim zgradama, ne znaš niko živi tu, a kamo je nešto drugo. Jeste postalo sve sivo, jeste jako tužno proći kroz centar grada. Ja se sećam, pošto sam živjela u Rooseveltovoj, pa kad su sređivali Bulevar Revolucije ili ti Bulevar Kralja Aleksandra, ja znam još uvek po starom, zovem to Bulevar Revolucije ili Guliška, kako smo mi zvali. Kad su to sređivali, kad su ono silno ogromno drveće koje je bilo simbol Guliške ili simbol bulevara skinuli, koliko je to bilo, ja ne mogu da vam opišem koliko je to bilo strašno, koliko je to bilo golo, koliko je to bilo tužno, kao daleko bilo da ste nekog ubili. Bukvalno je bilo tako. I kažem sad sve, onda recimo i ono, ne znam koliko ste imali mogućnosti da gledate, ali dobro, to nije samo u posljednje vreme, nego možda recimo Drugog svjetskog rata na ovamo. I po gradu, znači jedna prelepa zgrada u nekom stilu, sređeno, pored nje zgrada ko Lego kockica. Užas, nema veze jedno s drugim. To je meni jako ružno. Ako je centar grada, ako je to najstariji deo grada, zašto on ne ostane onako kakav jest? Zašto on ne ostane sa tom dušom? Sa tim nekim vekovima koje nosi sa sobom? Možda sam ja veliki romantik u tome, ali zašto to ne ostane tako? Zašto je tu sad potrebno doneti nešto novo da bi sad kao mi bili šta? U fazonu ne znam čega. A verovatno zato što je svako od trenutnih žitelja imao potrebu da ostavi svoj lični pečat. Da, verovatno. I ono što je naša nesreća, to je da na već jedan duži vremenski period ljudi čiji pečat nije bog zna kako blistav, pečatiraju nam ovaj grad i državu, a sami tim i naše živote, i onda dolazimo do toga da zapravo živimo u jednom energetskom sivilu. Da li postoje, evo, da ne pričamo više o Beogradu, da li postoje neka mesta gde ste bili, gde ste se jako lepo osjećali, koji su energetski šareni, kako biste vi rekli? Ja po defaultu jako volim sva mesta koja su naročito pored Dunava, znači volim reku kao reku, Dunav posebno. Ima mesta, recimo, ne kažem, sve ono što ima veze sa vodom i što je blizu vode, meni je to jako prijalo. Taj deo, znači, od Velikog Gradišta na ovom, taj deo mi je, jer ja se sećam Dunava iz vremena kad još nije postojala hidroelektrana, znači da sam jako daleko
znam unazad, znači sećam se Dunava iz tog vremena, možda mi se taj deo dopada jer zaista veliki deo detinjstva sam provela tu. Znači ja inače volim sve to što je pored reke, mene reka smiruje i uopšte sva ta mesta pored reke meni imaju neku drugačiju energiju, naravno ako nisu uništeni kao što ovaj mogu da budu uništeni. Recimo, lepa energija, naš sindikat tamo gde ja radim ima običaj da po Srbiji organizuje dva put godišnje susrete filijala, pa tako idemo iz jednog drugog grada. Ono što se, gde sam se ja jako lepo osjećala, ono što je meni jako lepo energiju je imao je Kruševac, recimo, i on mi je bio onako nešto posebno. Jedno onako, ne bih rekla sivo, ali napucano, ne znam kako da objasnim energiju, recimo Svetozarevo ili ti Jagodina imalo. Ali mi je Kruševac onako ostao u nekom, onako. Dopao mi se, sada više ne, ali ranije kada sam prvi put otišla u Novi Pazar, dopao mi se Novi Pazar jer je imao neki istočnjački pečat u sebi i to mi se, mene inače istok jako vuče. To mi se recimo dopadalo. Skoro sam ponovo bila u Pazaru, opet sa na tom druženju, ali to mi je sad loš, iskvareno, nekako, kako bih rekla, kao da su došli neki ljudi pokvarili ga. Baš mi onako, nije ono što je nekad bio. Ali kažem, eto, od svih tih gradova, Zaječar mi je interesantan, Zaječar mi ima jednu energiju, uopšte taj istok, taj vlaški deo, Golubac je isto deo koji je tu blizu, taj vlaški deo ima jednu specifičnu, pomalo opasnu energiju, ali za mene vrlo intrigantnu, ali taj deo mi je onako specifičan. Njega ne može svako da osjeti, ne može svako ni da voli i da ne voli. On mi je onako interesant, ali kažem, Kruševac mi je onako, negde mi legao na srce, negde sam ga osjetila, baš tako šareno, ali bez sivih tačkica. Neki predviđaju da će Kruševac biti nova prestonica Srbije. Da, to sam ja negde pročitala da će biti, trebalo bi. Mislim, ono što sam ja doživjela i ono kako sam ja ga doživjela, mislim da bi trebalo da prestonica ipak bude negde u Srbiji, ovo mi nekako dođe tamo, vamo, ali stvarno bi možda trebalo, mislim, možda, sigurno će biti i verujem u to da će biti, da ćemo mi lepše živjeti, da će u tom nekom novom vremenu biti kada ćemo živjeti onako kako želimo da živimo. I za kraj, pošto nas očekuje talas nove energije koji će da promeni naše živote, šta možemo da uradimo da bismo spremniji to da očekali? Šta možemo da uradimo? Pa možemo da radimo na sebi. Možemo dovoljno duboko da se zagledamo u sebe i da pronađemo u sebi šta smo, gde smo, ko smo, šta volimo, šta želimo, u kakvom svetu želimo da živimo. Da ako ne možemo sami to da uradimo, uvijek postoji neko ko može u tome da nam pomogne. Dovoljno je samo da poželite. Znači, ako želite da vam neko pomogne, da pronađete samog sebe ili da vam na neki način ukaže na neke stvari, samo treba da poželite i taj neko će se pojaviti. To je ona priča, šta misliš, šta će ti se desiti, kakve su ti misli, takav ti je život. Da se malo tu zabrinemo, kad shvatimo da nekom zavidimo, da umemo da kažemo, eto, šta je ona bolja od mene što ima ovo, ja nemam. Znači, te neke možda stvari malo pogledati u sebi i zaista raditi samo na sebi. Da bi ga onda dočekali onako, da bi bili zbunjeni. Jer, poenta priče je u stvari da sami stvaramo taj svet. U tom nekom novom svetu, svi mi ćemo imati svoj deo sveta. Samo ako imamo dovoljno snage da sebe podignemo na taj viši nivo i da definišemo šta je za nas sreća.